ako treba da naučite neku lekciju, ako ne naučite jednom, ponovo ćete se nalaziti u istim situacijama, jer vas univerzum ili Bog ili šta god verujete, vas tera da razumete to. Naprimjer, meni se desilo da, kao ako mi neki period života da imam neku lekciju koju treba da naučim, više ljudi s kojima pričam s prijateljima, roditeljima, ne znam, s kim god da pričam, na različitim mestima, kao nepovezani ljudi s nepovezanim pričama, nekako, kao da mi govore istu stvar, kao ne govore mi ništa, da pričaju mi, ne znam, šta se njima desilo i kako su oni osvojili pod toga što se njima desilo, znači pričaju sebi, šta god. I to je onda do toga kao kako ti čuješ stvari zbog svoje podsvesti. Kao ako ti neko nešto kaže, koju god reakciju da imaš, ja bar to se trudim da radim, probaš da razmisliš da li imam tu reakciju zato što mi je ta osoba nešto usmerila meni ili sam zbog toga kako sam ja to razumela. Kao da li je meni to bilo uvredljivo ili pozitivno ili me je nateralo na nešto, da nešto kažem iz kog razloga je to. I uglavnom kao kada sklopiš tako neke kockice, dođe ti do ono, shvatiš da je sama poenta u tome da shvatiš tu jednu stvar, kao tu jednu poruku. Naprimjer, desilo bi mi se da ona drugarica prolazi kroz nešto i kao ja njenu situaciju doživim jako lično zato što ja prolazim kroz nešto slično i onda kao da mi neki ono savjet i onda kada čujem zapravo sebe šta sam rekla, budem u fazonu kao pa ja to treba da uradim u mojoj situaciji, ja tako treba da gledam moju situaciju. I onda kao na takav način stvari iz naše podsvesti izlaze na površinu. I da ti pa ako nekoga pitaš da li nešto treba da uradiš, ti kao baš želiš to da uradiš, tako ćeš čuti da ne, da li ti rekao da ili ne. Jer ti već si odlučio kad nekoga pitaš. Samo tražiš potvrdu. Ili tražiš čak da ti neko kaže da ne treba to da uradiš, tražiš kao nekoga da mu se suprotstaviš da bi imao veći žar da uradiš to što želiš da uradiš. Drugi ljudi su vrlo često ogledala samih nas. I ako ti nešto smeta kod drugog, onda kao ako obratiš pažnju, da mi ne obrati pažnju, kao ako mi smeta nečija osobina, da li ja to isto radim. I često desi da ja to isto radim, meni to stvari smeta kod mene. I onda kad ja to prestanem da radim, onda više razumijevanja čak imam za druge ljude, budem u fazonu, znam zašto je takav, kao... Jer teško je ono da prestaneš da kao imaš neku lošu naviku. Ili neku lošu osobinu. I mislim da se onda kao nekako podeli kao da su ljudi koji su pozitivni i prijatni, oni ljudi koji kao žele da otkriju to kod sebe, kao šta je to što oni misle ili veruju ili gde se oni pronalaze, onda kao diskutuju s drugim ljudima, pričaju o tome. I onda imaš drugi ljude koji kao negativni su i ljubomorni zato što vide da neko razmišlja kao o tome kako da napreduje ili da bude bolje u onome što radi. A oni znaju sami da bi to trebali da rade. Kao, na primjer, ako se bavimo vi i ja istom stvari i ja se više trudim, prirodna psihološka reakcija je da budeš ljubomoran jer kao ti u stvari treba to da radiš i tebi smeta kod sebe to što ne radiš i onda ti smeta neko ko to radi. I iako je prirodno, treba da, naravno, radimo na tome da radimo ono što treba da radimo, da se ne bi fokusirali na takve gluposti i trošili se tako negativno energiju, jer kao ti negativni ljudi su najgori, iskreno, baš ono, ne podnosi da budemo u društvu takvih ljudi koji kao dođu i ono, kao šta ti je to nešto pojma, kao šta pričaš ti uopšte? A kao, kada oni nešto treba da kažu, oni nemaju što da kažu. A ti znaš da bi se rado kao složio sa njima, bio bi u fazonu, kao šta ti radiš, kao objasni mi tvoju tačku gledišta, kao o čemu ti razmišljaš, na koji način ti razmišljaš. I mnogo je tako nekako isključivih ljudi. Mislim, mnogo je ljudi koji nisu takvi, naravno smo sad ti pogrešno, ali ne znam, kao ne volim da se nađem u društvu takvih ljudi, mislim da treba svi da težemo da budemo
što manje takvi. Jer sigurno svako ima na ovaj ili onaj način to osjećanje u nekom trenutku. Naravno, kao što sam rekao, to je prirodno i kao normalno je, ali treba da se trudimo da to ne bude tako. Ili ako ste u toksičnom okruženju, samo treba da izađete iz tog toksičnog okruženja kao ono, ljudi koji sede i ogovaraju druge ljude i kao samo pričaju drugim ljudima, ne samo da su ljubomorni na njih, već kao oni nemaju ništa, ne mogu da pričaju o sebi, pričaju o drugima, što kaže moja drugarica. I stvarno je tako. I treba se hvaliti takvih ljudi, apsolutno, kao nije zdravo imati nekog takvog u svom okruženju, zato što se vraćamo uvijek na istu stvar koju sam rekao već par epizoda, ali vi ste onakvi kakvim vas čine ljudi koji vas okružuju. I ako su ljudi koji vas okružuju srećni i pozitivni, vi ćete biti srećni i pozitivni. Ako su negativni i tužni, vi ćete biti negativni i tužni. Ili ako se plaša uspeha, to će uticati na vas i vi ćete krenuti da imate to. A šta je u stvari strah od uspeha, bar kako ga ja vidim? U nekim slučajima može da bude kao strah od toga šta uspeh donosi, a može da bude i od toga, od promene. Neki ljudi ne vole da se menjaju i mislim da to je jako opasno, kao kada, to sam viđala čak i kad sam bila mlađa, baš onako kad sam bila u srednjoj školi, kao da ljudi uđu u taj neki ciklus toga da se plaše da se promene, a mnogo je opasno da ostanete ceo život isti kao kad ste imali, ne znam, 17 ili 16 godina, 15, mislim i 20, kao nikad ne treba da ostanete isti, uvijek treba da se menjate. I ako obe osobe žele da napreduju nečemu, imaće razgovor iz kojeg će zaključe nešto pozitivno. Kao, ako ti i ja nemamo isto mišljenje i sednemo i slažemo se oko jedne stvari, onda ćemo pričati o tome kao ja ću cijeniti to što ti misliš da ćeš cijeniti, to što ja mislim, jer možda ja nisam u pravu i možda ti nisi u pravu. Ali ako ja ne želim da napredujem u svom mišljenju, onda neću diskutovati s tobom, nego ću te osuditi i bit ću u fazonu WTF, šta pričaš, ili kao natrat ću se osjećaš ili neprijatno ili šta god, kao da ne bi stupila u konverzaciju sa tobom. I mislim to baš je sjebano kao, meni se dešavalo bar da s nekim ljudima ne mogu više provoditi vreme zato što ne slažemo se oko nečega, ali ne možemo da pričamo o tome, a ja baš kao poenta mi je da se ne slažem s nekim i da mogu da pričam o tome. Jer možda nisam u pravu, ako nisam u pravu, ja bih volila da znam da nisam u pravu. I onda volim da budem okružena nisam takvim ljudima. A baš je loše biti okružen toksičnim ljudima, na svakom nivou. A svakome se sigurno nekada desilo, meni ima puno puta. I onda iz tog razgovora, kao što sam rekla, znači, obe osobe nešto nauče, izađemo iz toga srećeni, izađemo iz toga bolji, što god. Izađemo iz toga bar sa malo više razumevanja za nečiju drugu tačku gledišta. I onda kao, znači, ako obe osobe u razgovoru žele da dođu do nečeg dobrog, imaće pozitivnu konverzaciju sa pozitivnim ishodom, šta god. A ako jedna osoba ne želi, onda će napasti jednu drugu osobu koja ih kao pita, a zašto ti to misliš? Jer ovdje ne zna zašto to misli, ili ne zna zašto neće da ide u teretanu. I zašto mu je teško da ide u teretanu. Samo mu je glupo i nemoj to da pominješ. Ali koja je poenta? A ako obe osobe ne žele da napreduju ni u čemu, onda će ugovarati treću osobu koja je otišla u teretanu ili na kurs nečega, na fakultet ili šta god. Oni će sami biti ti koji sade negdje u kafiću. I ne rade ništa pametno, ne rade na sebi, ne rade na tome što oni žele da budu, što žele da postignu. I onda im se jednostavno
mislim sad hipotetično malo kao, oni mi se jednostavno bacaju pred put isti izazovi, jer kao, jednostavno ja mislim da je Bog i univerzum ili što god verujete tako skrojeno da ne možete izbjeći svoju sudbinu ako je izbegavate, samo će vam se ponavljati taj isti izazov i ostaćete zaglavljeni u njemu. A možda ni to nije moguće, možda kao život teče svojim tokom i takvi ljudi, kao ljudi se nađu u takvim situacijama baš zato što treba da se nađu. Možda nekome je baš potrebno da ode onako, da mu bude baš teško da bi mogao da razume neke stvari. Ja sam, na primjer, takav tip, kao, mora nešto užasno da mi se desi da bi ja mogla da shvatim, da naučim, kao, nisam u pravu. A i treba da se trudiš kao da učiš od ljudi koji su bolji od tebe. I da se okružiš ljudima za koje ti misliš da su bolji bar u nečemu od tebe i da naučiš to od njih. Ja bar tako gledam na stvari. I kažu drugi ljudi. Znaš, treba da se okružiš ljudima kojima se diviš, kao, koji su ti ekstra. Ako nemaš s kim da pričaš, ako nemaš prijatelja, priči sam sa sobom, bukvalno sa ogledalom, priči sa univerzumom, sa Bogom, s čime god, kao pomoli se Bogu, priči s njim. Jer onda kao, to je jedan lakši način da stupiš u svoju podsvest i da vidiš šta zapravo osjećaš i razmišljaš i šta je sledeće što treba da uradiš i na šta ti ukazuje tvoj život da je sledeće na tvom putu. I onda ćeš lakše proći kroz sve to sa više razumevanja i nećeš tamo kukati, neće ti biti teško, nećeš biti začuđen šta mi se dešava, zašto mi se ovo dešava, zašto je sad ovako teško. Ima i kao Bog ti neće dati teži krst nego što možeš da podneseš. Ali to je stvarno istina. Kao ako ti je teško, to je zato što može da ti bude teško, zato što imaš kapaciteta da izdržiš to što ti je teško. I da posle toga izađeš iz toga bolje. Jer uvek je tako. Priroda je takva, bukvalno kao crv kad se učauri, izgleda kao da je se sušio i umro i onda izađe kao lepta. Još sam poetično, ali stvarno, mislim, stvarno je tako. Ne treba vratiti pažnju na sve te znakove pored puta i na sve to što vidiš i primećuješ i susrećeš. Kao, ne znam, meni se desi, idem negdje gde ne treba da budem i kao, sve se desi da me spreči da idem tamo. I onda znam da neću ne otići napraviti. Kao ako krenem negdje, ne znam, kreneš negdje, pokvariti se kola, uđeš u autobus, ne znam, uđeš u pogrešan autobus, podeš na pogrešno mesto, pa kasneš, nemoj ni ideš, kao ne treba da budeš tu. Mislim, ne u svakoj situaciji, naravno, ali kao, ne znam, meni se dešavalo tako par puta da sam stvarno išla negdje da nisam trebala da budem i dala sam sve od sebe da odem tamo i na kraju kad sam otišla shvatila sam da nisam trebala da budem tu. I imala sam 500 znakova da ne treba da budem tu. A to ono što sam rekla da sam ja taj tip osobe koji mora da nauči, na najteže moram da naučim, na mojoj koži da me boli koliko sam napravila glupost, da me pozvano, Milica, pogrešila si. I bez začina sam počela da snimam za TikTok. Snimala sam to svaki dan kao da mi je posao. Kao da mi je to je ta jedna stvar koju ja moram da radim. Nisam znala zašto, pa svaki dan ustanem iz kreveta i to je to što ja radim danas i ja moram da snimim TikTok. I radila sam to svaki dan i non stop. I na kraju mi je bilo jasno zašto sam to morala da radim svaki dan non stop. I otvorilo mi mnogo prilika u životu i mnogo sam toga naučila i dobrog i lošeg. I stvarno, donalo mi je iskustvo, donalo mi je baš svašta i kao... Ja u tom trenutku nisam mogla da znam šta će mi doneti, samo sam mogla da znam šta treba da radim. I mislim da treba da slušam takve osjećanja ili znakove ili što god. Kao, ne znam, u tom trenutku svi oko mene su snimali za TikTok, svi su počeli kao moje društvo, tad je bilo popularno, ja sam bila baš osoba koja je bila protiv TikToka. I onda kada je bilo smo bili zaključeni u kući, sam bila fuzonu, ajde kao, moram da se zabavim, nešto da radim. I snimila sam prvi video. I nekako, samo kao neke kockice mi su poklopili, nije mi bilo jasno, kao ne bi mogla da objasnim uopšte rečima šta je meni tu bilo u glavi, ali samo sam krenula tako da kačem non stop. I stvarno me dovelo me negde. Ili kao, kada sam prvi put videla miksetu, ja sam bukvalno, odmah sam morala da naučim kako se pušta na mikseti.
i kako se organizuje žurka. I ja sam to morala da znam, morala sam to da razumem. Jako mi je bilo bitno. I mislim da ću tek kao u budućnosti razumeti zašto je bilo toliko bitno da naučim te neke stvari. Kao da mi se dalje nije u potpunosti pokazalo zašto je bilo bitno da sve te neke stvari naučim i znam. I da doživim generalno. Tipa takođe, pre nekih godina dana, sećam se, napisala sam spisak, mislim, ne možda baš ne spisak, ali kao tačno što želim da radim i kako želim da bude posao čim želim da se bavim i sve se ostvarilo. Bukvalno ono, vidjet ćemo u jednoj epizodi koju sam vam pročitam to, ali svaka stvar koju sam napisala se dogodila. Apsolutno svaka. Kao napisala sam želim da toliko i toliko radim, toliko i toliko zarađujem, da mi posao bude tačno takav i takav, s takvim i takvim uslovima, da radim tako i tako, da radim na tome i tome, kao ono, sve što radim sam tu napisala. I da želim da se bavim muzikom i šta tačno želim, na koji način želim da se bavim muzikom i šta želim da učim i tada u tom trenutku nisam imala ni vremena ni kapaciteta da radim neke stvari koje sada radim i sada imam. I ono, to je sve zbog univerzuma i zbog Boga i zbog toga što sam bila sigurna da ako ja to napišem, da ću ga napisati na neki način u svoju istinu. I onda mama savjetujem isto, kao pišite dnevnik, pišite pesme, što god vam odgovara, kao crtajte. I onda sve to što napravite u nekom vidu će se stvarno ostvariti. I stvarno ste, kao, ono, napravit ćete ga sebi u stvarnom životu. Jer trenirate svoj mozak da kreira to što vi želite. Ili da radi to što vi pišete, ili da vas dovede u tu situaciju o čemu vi pišete, pevate, slikate, pišete dnevnik, što god. Ali kao baš bukvalno u budućem vremenu, kao ja sada želim da radim na tome i tome zbog toga i toga zato što će mi to doneti to i to. A ne, Pero ste posvađali sa Savom, ili ste posvađala s Perom, tako su bili moji dnevnici u jednom trenutku i bukvalno kad sam pisala takve dnevnike, život mi bio katastrofa. Pa kao, ono, to što sam pisala, tako je i bilo. I onda kad sam promenila to što pišem, onda mi je promenilo to što se dešava. Promenilo se ono što se dešava. Stvarno moram da ovo, da više nije mi smiješno. I možda kreneš kao od malih stvari, znaš, ono ne moraš da pišeš 500 strana svaki dan ili ne znam ja, kao ako ne radiš ništa od toga, bar vidiš šta ti odgovara. Kreni od malih, ono, crteža nečega, od kratke pesme ili jedne strane dnevnika jednom nedeljno. Ne moraš da krećeš od puno stvari. Ja prema što sam imala u teretanu, mesecima sam radila svaki dan 100 čučnjeva, sećam se, tačno 100. To mi je bilo kao minimum, da uradim 100 čučnjeva. I onda nekad uradim, kao posle nekog vremena sam ubacila, ne znam, trbušnjaki s klekovi, tako neke druge vežbe, to sam se radila od kući. I mi je trebalo samo da mi uđe u rutinu da radim te stvari. I onda kad mi je ušlo u rutinu, onda mi je bilo posle lakše da se naviknem da malo više radim na tome. A ako odmah uđeš to, kada ideš u teretanu 5 puta nedeljno, mislim mnogo je teško da odeš od toga da ne ideš uopšte u teretanu, sediš cijel dan, da ideš u teretanu svaki dan, mislim, skoro je nemoguće. Ali nije teško da radiš svaki dan 100 čučnjeva ili 10 tako, to je ono, lagani početak. Da se radim na znakove pored puta, isto kao snovi su jako bitna stvar. Ono kako se osjećaš svojim snovima, treba da čitaš svoje snove i treba da razumeš svoje snove zapravo i šta ti sanjaš, da su sanjaš kao, ja mislim da imam dobro razumijevanje, toga ne sanjam puno, bar ne u poslednje, ne znam koliko par godina. Sanjam ponekad i budu baš onako jaki i kao jaki snovi i bude mi vrlo jasno šta je poruka tog sna, često. Mada nekad mi treba neko drugi za moje snove, tipa lakše mi da razumem od drugih ljudi, na drugarice kad mi priča njene snove. Zato što uglavnom me zove i ispriča mi nešto što je u tom trenutku muči ili što se dešava u tom trenutku, ne znam, ono, ako je neki problem s dečkom ili što god, i onda me, ne znam, zove dan kasnije i kaže mi, jao, znaš šta sam sanjala. I onda mi ispriča, ne znam, kao, da sam ja pasu nečijem kavezu i neću me pusti napolje. I onda sam mi u fazonu, pa dobro, meni je potpuno jasno šta ti sanjaš. Zato što sam mi pričala pre 2 dana da se osjećaš tako u vezi neke situacije. I onda kao, ako zapamtiš šta sanjaš, mislim, to je teško zapamtiti šta sanjaš. Ta drugarica u duši, ja mislim, ima ono kao baš dobro povezano sa svojim snovima i zna numerologiju i tako neke stvari. Ali nakon da kako tako se neke stvari, ono, mislim da to ima nekog smisla i poente i da kao ako te ono život dovede u taj trenutak da ti kao radiš naravnu kartu,
da ima nešto tu što ti treba da pročitaš. Tima meni se nesilo u budu, jednom jurila me neka proročica da mi čita dlan. Imala sam, ne znam, 18 godina, mislim. I tad sam bila zaljubljena u nekog dečka, kom se ja nisam sviđala, ja sam za njega zaljubljena godinama i nisam mogla više bukvalno, ja sam patila za njim, ne znam šta, bila sam u nekoj deluziji totalnoj. Fuj, nemojte to nikad da radite, odvratno, bukvalno, to je tako grozno, a mi žene to volimo da radimo, ali ne sam u sebi da dozvolimo. I najurila me i uzela da mi gleda u dlan, i ja kažem, nemam pare, neću dati pare, i ona mi sačita dlan i kaže mi, objasni mi kao odakle je taj dečko, iz koje države je poreklom, kaže da je visok, da je, koja mu je boja kose, da li nosi naočare, bukvalno ono, krenula da opisuje kao čime mu se bave roditelji, do te mere je znala. I kao, sada će ti se život preokrenuti, kao nećeš više imati brige da razmišljaš o tome, kao imat ćeš druge stvari koje će ti se desiti, ja sam u zonu, pojma nisam ovo što ona meni priča, do godinu dana kasnije, dok nije krenulo se dešava sve što mi se dešavalo. Čak nisam imala ni 18 godina, bukvalno imala sam 16 godina. Znači, to je bilo prije nego što sam počela da puštam na žurkama. I stvarno nisam imala vremena da se zanimam s takvim stvarima, jer sam se zanimala sa žurkama. Tako da, ima nečega u tome. Mi možemo i da se smijemo babama koji gledaju što ali kao, apsolutno ima nečega u tome. I znam, mogu da pričam o tim znakovima, ne znam do kada, kao toliko stvari, kao toliko mi se puta to desilo, da tako vidim nešto i tačno znam šta znači na što ukazuje. Sad mnogo ljudi će da kaže da je to zato što, kao, ali iako je samo zato što ja verujem da je tako, to i dalje dovodi do istog zaključka da će tako da bude. Tako da, bit će onako kako ti veruješ da će to bude. I mislim da se treba naučimo da čitamo znakove od univerzumu zato što je biti mnogo bolje i da kao takve situacije poput ono paranormalnih iskustava i ne znam nija čega treba da kao probamo da razumemo na neki pozitivni način jer kao ako se plašiš toga i ako ti je kao nekako ono plašite, strašno ti je, nećeš moći da razumeš to na dobar način. A sad može se razume na dobar i loš način. Tu bi završila ovu epizodu Razikasta. Hvala vam puno što ste gledali. Ja sada idem da jedem. Bila sam u neku bresku, neku kinesku piće. Slatko je. I mogu kao i vi, samo nije kazina. Hvala puno što ste gledali, subscribe-ite na kanal, lajkujte ovaj video i ostavite svoje mišljenje u komentarima, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.